Pričat ćemo kasnije još malo o futbolu, a sada malo o bodybuildingu. Naš gost ovog jutra je Lepomir Bakić. On je višestruki državni šampion, šampion i vicešampion Balkana, četvrti u Evropi, šesti na svetskom prvenstvu, apsolutni šampion Srbije 2010. Lepomire, dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošao u naš jutarnji program. Dobro jutro i bolje vas našo, hvala na lepo nevi. Jesu svi ovi podaci tačni? Pa, tako kažu. Aha. A ja kažem da jesu. Dobro. Reci mi, eto, približava se septembar, 1. septembra. Oktobar. Oktobar, približava se jedno veliko takmičenje, je li tako? Pa, evo, u ovoj sezoni se spremamo za tri takmičenja, tačnije. 1. oktobra imamo državno prvenstvo Srbije. Zatim, meni najbitnije i ono za što sam ja u stvari krenuo u priču jeste neka svetska medalja, odnosno Arnoldov kup, međunarodni kup u Španiji. Da objasnim našim gledalcima kakav je to kup zapravo? Pa, to je jedno od najprestižnijih takmičenja na svetu koje organizuje jedan od osnivača ovog sporta, Arnold Schwarzenegger, svi znamo ko je čovjek. I kod nas u zemlji još uvijek niko nije napravio neki rezultat na takvom nekom prestižu takmičenju. Ja se iskreno nadam, sanjam o tome da ja to mogu. Ali imaš sve predispozicije, što bi se rekao. Pa... Kako ga, si gledao nekada to takmičenje? Kako izgledaju ti bodybuilderi? Pa gledao sam, to postoji više kategorija, međutim, ljudi kažu koji su duže u ovom sportu od mene da ja imam takvu genetiku i predispoziciju i telo simetrično da bi ja mogao tamo da napravim neki rezultat. Ja se iskreno nadam medalji, zato za sve ovo radim, živim i radim. To takmičenje se inače održava u Americi, a po prvi put se održava u Evropi. Tako je. A gde tačno se zna? Da, u Madridu. U Madridu. Španija. Od 7. do 9. oktobra. Jel se sada neke posebne pripreme? Ja sam trenutno nalazim šest nedelja u pripremnom periodu u dijeti. Evo su moje slike od ranije sa treninga. Koliko često treniraš? Pa često, u pripremama dva puta dnevno treniram, imam jutarnji trening, da, ovo su moje leđe u treningu. Zaravno ne mogu da veru. Ovo je jedna od skorijih slika, trenutno sa treninga. Pripreme traju 10 nedelja, rigorozne dijete, dva treninga dnevno, jutarnji kardio, treninzi, aerobni i uveče trening sa tegovima. Cilj je postići što veću mišićnu masu sa manjim procentom masnih naslaga na telu, odnosno biti definisan, proporcionalan i simetričan, nešto nalik ovome. To je neko idealno telo koje bi svi volili valjda da posjeduju. Da, znači nema ono pljeskavica, McDonald'sa i... Znači, važi jedan slogan, hranimo se zdravo. Evo sad ja trenutno prikazujemo jedan klip, promo materijal za Arnold Classic, mojih priprema. Ovo je snimano prošle nedelje, ekskluzivno pravo da se prikaže ovdje kod vas na televiziji. Ovo sam ja u treningu, ovo sam ja sada, ovo je moj život trenutni, ovako izgleda jedan od mojih treninga. Ovaj klip su radili Dejan Janošević i samo Goksi, fotograf, snimatelj i reditelj. Kako si odlučio baš da ti to bude profesionalni poziv? Pa ja mislim da je sport pronašao mene. Ljudi se jednostavno nađu me nečemu. Ja sam trenirao pre ovoga i boks i judo. Bio sam uspešan, trudio sam se, ali nisam bio najbolji. I onda kad sam krenuo da radim bodybuilding, kad sam osjetio da se nešto dešava na meni, da kreiram nešto, da rastem, da ja stvaram nešto po svom ukusu, osjećam na sebi mišiće, osjećam svoje telo kako se menja, ja sam to zavoleo i prvi put kad sam izašao na binu, kad sam vidio svoju sliku, u jednom trenutku sam rekao, ovo je nemoguće sam ja. Da. I tako je to krenulo, to je velika ljubav prema sportu koji zahteva veliko odricanje. Ajde da vidimo, da pokažemo sad našim malo gledalcima, da li to stvarno tako izgleda i da i nas to ovdje uveriš u studiju. Pa evo, ja ću pokazati šta Srbija šalje u Španiju. Evo, to je bez zagrevanja, ali tako? Da, evo. Čekaj, meni moraš da tipneš koliko je tvrdo. Evo, ovo. Svaka čast na toj kamer. Eto, pa ništa, evo na kraju da ti naravno poželimo puno sreće i da se vratiš sa medaljama ovdje kod nas u studiju. Hvala vam, evo ja bi samo više o meni na mom sajtu www.lepomirbakić.com, našoj stranici, fanpage na Facebooku, 11.000 fanovima koje pozdravljam sve. Sve ljude koji su uz mene, jedan stručni tim koji sam ja okupio,
mentora Vanju Vujčića, fotografa samog Oksija i Mr. Biga, Ultimate Nutrition i sve ljude koji cene ovaj sport, prate moj rad, trud i veruju u mene. Ali bitno je da vi verujete u samog sebe da bi stigli do nečega. Mi navijamo za tebe u svakom slučaju. Hvala puno na gostovanju. Hvala i vama.